Ne, vratit će se. Ovo je mnogo bolje nego što sam očekivao. Dodaj, Stefane! Dodaj! Ja se nadam da ste spremili neke pare, jer ovo ne može besplatno da se gleda. Ovo umeće. Odvojio sam vreme iz svog života da vam pokažem kako se igra fudbal. Ajde samo za zagrevanjem u jednu baci čisto da vidi kako stvari funkcionišu ovdje kod nas. Hvala, brat moj. Današnjem videu imamo 3-2-1 izazov gdje golman baca nama loptu, a mi imamo u prvoj rundi 3 dodira, u drugoj 2 dodira i u trećoj 1 dodir da iskontrolišemo loptu i postignemo gol. Ova žuta linija koju vidite ovdje je linija koju ne smemo da pređemo prilikom prijema. Čekaj, 3 dodira imam sad. A pazi, 3 dodira je da primiš, iskontrolišeš i šutneš. Tvojih 5 šuteva. 1, bravo, 2, 3, uj! Ovo je mnogo bolje nego što sam očekivao. Šta je ovo, Bolan? Pazi, kad ga vidiš očekuješ veliki je, kao neće moći. Ne, brate, ima on te pokrete. Dao ti je svađalicu, to je svađalica. 2. Kako? Svaka čast. Morao sam. Sram da te bude. Ovo je namerno uradio. Sad si ga naljutio. Ovo je namerno uradio, bezobrazan. Još 2. Nemoj jako. Opa, evo ga. Dobar prijem, vidi. Zna da brani, raširi se ko zid bude, ne znam gdje da Nije šutira. loš, ja sam mislio da je mnogo lošiji u fudbalu. Ne znam gdje da šutira. Posljednji šut u prvoj rundi. Dao mu svađalicu. Pa mi, ništa. Sad je vreme za mojih 5 šuteva. Šalji mu jake, ljubim te. Jake, najče što može. Pa makar. Šta mi daješ? Šta mi daješ? Što mu puštaš? Što je primio i ovo? Ja ne mogu da verujem, ovo je plaćeno, vrate mi. Ako se pitaš koja je tajna. To što si mršao? Sad mogu da pijem drip, pazi sad treći, može, pazi, moram da... Stani, nisam se spremio, stani. Najjače što možeš, Freddy je toliko jako da... Malo! To! Tako si trebao od početka, to. Aha. Može. Šta si poslije? Ja odustajem. Vreme je za drugu rundu gdje imamo 2 dodira da iskontrolišemo loptu, ne pređemo liniju i postignemo gol. Šta kaže sad, koliko si pretrčao? Jana kaže lovija. Bežim ja, brate, ovdje je ljubav neka, ja bežim. Spreman sam. Noga je, nije panj. Možemo iz početka ovo? Naravno možemo iz početka. Dobrodošli u novi fudbalski izazov. Može. Ga ovaj prijem. Spremni smo. Ga ovaj prijem. Ajde, vidi ga. Ajde. Ja sam da je ono, znaš. Lepo se je zalepila. Šut. Broj 3. Ne, vratit će se. Što ti rekao? Pogodio sam Đotu u oko. Da bi ovo bio najšmekerskiji potez ikad, vrate, u klipovima. Morat ćemo u montaži to da zamenimo. Evo. Ajde, nastavi, nismo vidjeli ništa. Dobro! A to što si ti navikao sa decom da igraš u drmnu, razumeš, koje ne znaju da brane. U drmnu nema deca. Ako ovaj klip bude imao 50.000 lajkova, idemo u drmno i organizujemo utakmicu 11-11 na seoskom terenu. Pobednik dobio prase. Sve smo se dogovorili. Gledaj sad ovo, ga ovaj prijem. Ajde da vidimo Muđonija. Opa! Nema veze. Vreme za moju drugu rundu, mojih 5 šuteva sa 2 dodira. Muđo, daću ti da me ometaš u ovoj rundi. Ljubim, bravo. Šutno sam levo mnogo, leva se ne računa. Samo tako nastavi, brale, navijam za tebe. Spreman sam. Malo primio. Tik preko prečke, kolega. Ej ga, maneken. A vidio. Ajde, pokaži šta te naučio Stani, Sela. ovo je David čekam, brate. Znači primiš, stane, sačekaš malo i onda ideš šut. Razumeš? Bravo, svaka čast. Ovo je tako bilo užasno. Izgledat ćemo sve da promašimo ti ja. A ovo je već bio drugi dodir! 2 dodira, ne važi se. Promaši ovo. Tako je.
Tako je. One touch. Kako si znao da se zove one touch? Zato što je to moja specijalnost. A treća runda je najteža runda, nešto gdje ni fudbaleri koji su dolazili ovdje nisu postizali golove, tako da Ilija, Nemoj jako da smanji bacaš, malo molim. snagu da muđe možeš pogoditi. Nemoj jako da bacaš, molim. Ne moraš baš iz sve snage. Pa dobro, nisi baš toliko morao da smanjiš, ali... Ovo je bilo samo da pokažem gdje sve centriram. Drugi. Daj mi jaču sad, daj mu jaču. Kako brani sunce mu kalisam. Šta je bravo što ovako frljam? A ja sam mu rekao da ti da jaču. Evo ga, vidiš. A neće da da slabiju, daš žabicu. A žabice su najgori kad ti da, onako ne znaš da li ne napadneš ili ne napadneš. Ali evo, sad ću vam pokažem, gledajte sad gol. Gledajte sad svi. Pusti je da uđe, ljubim ti dušu, pusti je da uđe. A još jedan mu daj. Kažu 5+1 gratis. Evo vidi, Ovo je znam. Poklon, brate. Ispala mi bubica od siline udarca. A znaš da, ne znam da li smo 2 puta dali gol iz prve, brate. Volume nogi. Đoto, Jes? imaš neke Puma gaće, pošto mi mokre gaće. Da. Stvarno ima? Sve imamo, Nisam brate, očekivao. sve imamo u ponudi. Da Bog da. Ne može! To sam se nadao. Prešlo, brate, sa muđe na mene, znaš? Sve što muđa takne, brate, sve uništi. Ajde Gošo, Vidiš ovo. Gošo, bacaš mu lagane Gošo. Može i glavom, pa ja glavom, znaš kako opasno udaram. Znaš kako, gledajte, vidite ovaj pokret. Znate koji to udarac može se raditi. Viš, teo da te ping-ponga. Hteo da mi dao ovu rotaciju da ja ne mogu da je zafelšira. Znaš, Beyblade, ona. Gledaj. A vidiš što mi Bravo, daje bravo. ove žabice. Voto! 1-0 si dobio, strašno. Trebali smo od jednog udarca da se ja opustim pa onda na 3. Sam ti rekao da baciš od 1 ka 3, a ti si zapeo 3 da bismo zeznuli muđu. Šta sam uradio, sad smo se upoznali. Još jedan mu daj, ajde, brzo. Baci u vis! Daj mu. Pijem! Druga, dodaj Stepane, dodaj. Šta je ovo bilo? Ti ga Ronaldinho. Kako njega? Normalno kad uzmeš nešto i ide ti u životu, jednostavno ti ide u životu, brate. Vama hvala što ste gledali ovaj izazov, protivnik je bio izuzetno težak. A ako vas zanima još fudbalskih izazova, da se subscribe-ujte i bacite pogled na klipove koje spremamo za vas.